Marijane, sve čestitke. Ono što je najvažnije, to je da se ova serija nastavlja. Pritisak je veliki, svi očekuju da se pobedi i da je to normalno da se pobedi. Sad sam i sa Ivanom razgovarao, 720 minuta nije primio dečko gol, ali isto i on kaže, zaslužna je ekipa, svi smo zajedno i to je, da tako kažem, onaj uspeh koji ste napravio. Pa, svi zajedno, normalno, ne, da ne prisvajamo sad uspeh. Svakako da mi imponuje 720 minuta, ali tako da moja ekipa bez primljenog gola i ne znam kada je zadnji put Radnički Pirot bio na ovoj poziciji gde smo sad trenutno. I normalno, neću budem lažno skroman, stvarno mi prije i godi kad pogledam tabelu. Tako. Zaboravio sam da čestitam, sad smo treći. Da, zahvaljujem. Nismo i dalje u ono što sam rekao prošli put na krilima ovih rezultata i dalje letimo i trudimo se da to što duže traje. Danas ste potvrdili svoje vrednosti, igrali ste sigurno, dovoljno da se postignu tri gola po prvi gol razlika i da se sačeka ovaj finiš. Mislim da se bukvalno od prve sekunde do zadnje nije dovodilo uopšte u pitanje, pre svega zbog našeg odnosa prema utakmici i konačno su sve faze igre funkcionisale gotovo bez greške i ofanzive i defanzive i tranzicija jedna druga, tako da 3-0 je samo rezultat toga u dobro komponovanosti. Upravo to je još jedna vrednost ovog tima, to je da je napravljen standardni tim, da se igrači znaju u dušu, da ima tu dosta igrača iz prošle godine, ovi koji su došli su uklopili i ja bih rekao da je to suštinska vrednost ovog tima. Pa, normalno, mi smo, gde je najveći... Nisi pretjerivo u dovođenjima igrača, u menjanju? To nam je bila ideja, da prvo ispoštovati momke od prošle sezone, koji su izneli fantastično prošlu sezonu, i to je taj kvalitet koji nama sad donosi rezultat isto, jer imamo okosnicu tima, bukvalno sve igrače koji su i prošle godine nastupali, oni su i ove, uz dovođenje 3 do 4 igrača da pojaču konkurenciju, da donesu oni svoj neki kvalitet koji su i doneli, u šta tako se uveravamo svaki vikend, i pre svega je taj uigranost od prošle sezone, mislim da nam donosi rezultat. Sve čestitke za pobedu i treće mesto. Idemo u finiš. Zahvaljujem.